Prvi krat, broj 1 sa 107 glasova. Bravo! U naselju Kraljevica posle rekonstrukcije artetska česma će izgledati onako kako je zamislila i nacrtala student na Niškom građevinskom fakultetu na odseku arhitekture Sonja Smiljenić, koja je i rođena u ovom gradu. Od ukupno 269 građana koji su juče glasali za njeno idejno rešenje obnove česme u ovom delu Zaječara, glasalo je 107 meštana, ne samo Kraljevice. Kolega sa fakulteta me je pozvao i rekao mi je za ovaj konkurs da se prijavimo zajedno, tako da smo krenuli to da radimo. Odvojili smo se u celoj toj priči, on je radio svoje rešenje, ja svoje, ali opet tako sam saznala. Meni se dopalo to zato što postoji ovde i klupa samo u česmu, ja sam htjela to da zadržim, zato što vidim da se puno ljudi ovde skuplja, da to nije samo česma kao da dođu da popiju vodu, već i park je tu, žele da sede, da se odmaraju, onda sam zato htjela da dam neko inovativnije rešenje, ali da sadrži prostor za sedenje. U dva dana vikenda u akciji izbora najboljeg arhitektonskog rešenja za dve zaječarske česme učestvovalo je preko 560 ljudi, što pokazuje da su Zaječarci itekako zainteresovani za sudbinu svojih omiljenih mesta okupljenja. Takođe i interesovanje autora bilo je veliko. Od četiri rada koje je žiri uvrstio u uži izbor za česmu u naselju Kraljevica, pobednički je dobio 107 glasova, rad broj 3 87, broj 4 57, dok je rad koji je bio izložen na panou kao drugi 18 glasova. Na meni se najviše sviđa opcija broj 1 i za nju sam i glasao. Najlepše delo je, najmodernije, tako da mislim da će ona da pobedi i bit ćemo tu svi da vidimo ko je izabran. Voda je divna, obožavam je i stalno je pijem. Samo što mi se ne sviđa ovo što je stalno prljavo tu, ako bi to mogli da rečimo, da bude čistije, inače izvaredna, naravno kad je sveža. Zato neki put i dva put dnevno dolazim. A recite mi, da li ste glasali, koje vam se česme? Broj 1, glasala sam za broj 1. Pa glasam za broj 1, meni se najviše sviđa, lepo je napravljen taj projekat i bilo bi lepo da se to i realizuje. Ja sam glasao za broj 1 zato što mi se nekako najviše svidao taj broj, nekako najlepši mi je i najbolji, barem po meni. Glasala sam za broj 1 jer mi se jako sviđa. Jako je arhitektonski lepo ovako, sve mi se sviđa. Broj 1, zato što mi se ona najviše sviđa. Glasao sam za broj 4 kao idejno rešenje za ovu česmu, ona mi se najviše dopala. Ja sam odrasao na ovoj česmi, sam mi prohodao do pored ove česme, evo i ona je prohodala. Da, pored ove česme, sme i meni je mnogo drago što će ona da dobije novi izgled. Svečano proglašenje pobjedničkih radova za česme u naselju Ključni Kraljevica i uručenje nagrade autorima planirano je za ovu nedelju. Inače, projekat rekonstrukcije i revitalizacije artetskih česama realizuju grad Zaječar, Udruženje za česme i kompanija Heineken DOO u Srbiji, a projekat je podržalo i Ministarstvo zaštite životne sredine.